biblioteka čitalića. Lav i miš. Ezop. Dok je lav spavao, pretrči preko njega miš. Lav se probudi, uhvati miša i htede da ga pojede. Miš zacvile i reče lavu: molim te, poštedi me, a ja ću ti se kad tad odužiti. Lav se nasmeja i pusti miša. I zaista, posle nekog vremena, lav se nađe u nevolji. Lovci koji su ga dugo proganjali, uhvate ga u veliku mrežu. Začuje miš lava koji je bespomoćno rikao. Dođe i pregrize mrežu. Lav se ponovo nađe na slobodi, a miš mu reče: ti si mi se onda smejao i nisi verovao da i slabi mogu pomoći jakima. Tekst čitala Lenka Pavlović, razred 1-2, osnovna škola Dimitrije Todorović Kaplar, Knjaževac, učiteljica Gordana Janevska.